da. Da. Ovaj, da, to je, e, pa to je bilo ono jutro kad je bila ta rasprava i kad smo zvanično to rešili. Da, tu kad, kod paba, kad ste rešavali. Kako? Si mu ga dala malo. Ali tačno sam ostavila milimetar. Ali bukalo, evo, ovako, da. Ovako, da. Znaš. Da. I viri, samo se vidi ovako, znaš. Ne. Dok nije rešio tu situaciju koja je bila, koju smo evo, do malo prije raspravljali, naravno da... da nije ne mogu da kažem da nisi imala poverenja. Ja poverenje nemam i dalje. Sada, ako ćeš iskreno, Darko, ja poverenje u njega nemam i dalje na osnovu svega što se izdešavalo. Ne vezano sad za Maju, generalno, bila je tu još situacija, sad da ne nabrajam sve, da se ne vraćam unazad. Poverenje ovaj, treba da steknem ponovo u njega. Prosto vremenom ću ga steći, nadam se. Ta situacija, baš je bilo to prije uvezano za to pitanje što se pričalo o toj after u tim djavolima. Aj, Junšpi, dobro vam. Kad sam već prošla, vrati se, Junšpi. Ajde da stanem i da se ja uvjerim da je to završen razgovor. Tako da sam posle toga i pošla u pub i negdje mu rekla. Ne, da sam ga prisluškivala, mislim prisluškivala, nisam ja mogla da čujem šta su pričali. Ali sam htjela da proverim. Špionaža je bila opasna. Kako? Špionaža opasna. Da, ali sam htjela čisto da proverim da je to to. Tako da negdje ovaj, kad sam se već zadesila u situaciji da ja to vidim svojim očima, što da ne. Da. Hvala ti, Anđela, Zvezdane. Ha? Ti si ozbiljno na meti špionaž. Oj, teške špionaže. Znao. Teške. Bratske naše crnogorske. Pazi šta radiš. Da, ne znam šta ću. Eto ti. Ti znao da te špionira? Devo, pa ja ne vidim na 10 metara. A kako nisi mogao da pretpostaviš kad devojka gleda u tebe dok spavaš 2 sata ona ovako, a kad priča s Majom nisi gledala? Kako si vidio? Kako, to što kad špionirala? Da. Pa dobro je, znaš kako. Eto ti. Ovako, ovako načudila. Ali bilo je, priznaj, baš ovako da me ne profi. Ne, baš profi, diskretno. Pa profi, priznaj. Znači nisam prvi. Ne znam koga je špionirala i dalje. E, ja sam u svemu što radim profi. Svaka čast. Svaka čast. Šta da ti kažem? Dobro. Da ne komentariš. Neću. Da, dobro. Ana, imaš li neki komentar? Bez komentara sam. Bez komentara? Šta misliš, kako će Zvezdan reagovati na ovu špionažu? To njemu prija ka muškarcu? Nikako. Ne voli to kontrola, provere i ne. Te stvari? Dobro. To je to od mene. Bilal Maja. Da li vam je lakše kada ste se potukli, izbacili ste sav bes iz sebe? Bilale, žena te čak i u tuči poljubila. Kad sam ga poljubila? Pa tamo kad ste se savatavali. Ja se iskreno ne sjećam. Kad ti je uši polomio? Pa jeste mi uši polomio i ovaj, neće imati... Tak i krenu u Disneyland. Dok meni ne stignu identične uši, nikakvu komunikaciju sa mnom neće imati. Ja se ne šalim. Kao što vidite u izolaciji jednu reč nismo progovorili. U izolaciji i tu su, tu su. A tu su toga. I nisu operisane, male su. Ovo, pošto sam cijela plastična, kako kažu ovdje, jel? Ovaj, e pa bar uši su ti prirodne, da? Da, Darko. Za razliku od znaš kako, vidi. A mogo bi ja. Polomio mi uši, zna koliko sam se vezala za njih. Ja se uopšte ne šalim, ja kad se vežem za jednu stvar... A mani uši nisu ovdje poanta. Da li vam je lakše od kad ste se potukli i izbacili ste bes iz sebe? Ne, ja ne želim. I kažu želim. Čak i u tuči pa nešto imate neki kao hemiju. Ja ne želim, da predstavljam sebe ovdje više u negativnom izdanju kao neka bolestica, da tučem, da se polivam, prosto kogod bi bude dirao lične stvari proći će loše. Mislim da nema potrebe za tim. Ma nije to lične stvari. Da smo verbalno svi ajde, jaki. Nema potrebe, sinoj, da mi se krade pivo pa da onda ispada Maja ludača koja nasreće. Ne, ne interesuje me, neću biti s njim. Jednostavno u izolaciji nemamo komunikaciju i to je to, tako će i ostati. Tako da ne treba da dolazi ni do tuče ni do bilo kakve komunikacije između nas i to je to. Fuj, fuj. Znači, prije iskrena barem bila, nije lagala, sad mulja, petlja, laže, spletkari. Znači, kakve uši, prvo te lične stvari, to nisu lične stvari, došli su zajednički baloni, zajednička slika i ne vidim uopšte, posle svega, poentu da to stoji na njenom krevetu. A šta si bušio? Ba? Znači, znaš kako mi je bilo drago kad sam bio kući i kad je peca uzuo ili neca i kad je skinuo ove naše slike. Samo juri kadar preko mene, dečko, nebitan, okay, ide ovdje, vrti ove devojčice u krug. Takav smarač je cijelu noć, postao nisam da mi se ja jednom gadi. Rekao, vidi se u izolaciji, da ne pričam, ništa ne radim. Znači, to nisu lične stvari. Šta da radi, uništio kako da sam stvari koje, sam mislim, da ne treba uopšte da stoje tamo, pošto je između nas sve završeno. E sad, njoj do ušiju. A meni je do sna, vjeruj mi malo i do noge jer ne spavam, ona je tad dolazila svako jutro, budila me, svaku noć dolazila, ne da mi da spava. I priča svakakve priče, hoće da priča, tad sam ja još kao ono,
zajebavao se, nisam bio bezobrazan prema njoj. Kad sam ja okrenuo ploču, kad sam postao bezobrazan prema njoj, onda... sad je i ona kao ništa, ni ona sad neće ovo, neće ono. A juče kad joj govorim vani uz cigaru, nešto za pola minute, za tamo neke druge priče, ta čuti. Ja sam ubijeđen i dalje da s njom može ko kako hoće. Samo nema potrebe da ja sad nešto ovdje dokazujem i da radim nikakve stvari. Ne želim ništa. Sedi u rehabu danas gdje mu čovjek imao seksa, devojko. To za rehab. Ponižava se ovdje gore od svih ljudi. Okej, dobro. Dečko je dva, evo, sad ću objasniti to za rehab. Šta radi sa ovim devojkom? Ja danas se zaspijem, poslije ne znam, Majo. Što kaže Milena Kulić, nekad je bio dečko, Maja Mariković, ko si sad? Dobro, sad se malo upalila. Ajde, vozi, druže, bre. To za rehab, što samo ću tamo. Znači, ja malo nađem sna poslije 4 dana. Ajoj. Majo, pričam. Poslije 4 dana malo nađem sna. I ona i Filip počnu pričat, 20 minuta traje taj razgovor i meni je glupo ono. Tu sam i slušao. I sad šta da uradim, izađem i uđem tamo kod njih i sjednem i slušam. I samo slušam, smiješno mi. Onda ona dođe na prag, priča sat vremena, dobacuje mi sat vremena. Kada? Danas. Ja samo šutim. I onda sam počeo ja malo nešto pričati i oću. Ja i sad njemu, sam ja tu kamere. Nešto kriv. Kako je meni je stid? Kako tebe nije stid? Ne stidim se, ali sramotam. To znam da se ne stidim. Pozdrav za Ljubku Stević. Pozdrav za Ljubku Stević. Ne stidim moju se, ali sramotam me. Da. Hvala. Pitanja za Anđelu. Do kad ćeš dozvoljavati da te vređe i ponižavaju gori od tebe? Pa... znaš kako, Darko? Kao što je prije rekao onaj gledalac, bilo je neko pitanje, neko da ja govorim o sebi, svojim nekim dijelima, jel tako, sama sam rekla. Tako isto drugi ljudi svojim riječima govore o sebi. Ja nemam potrebu nikoga da vređam i da ponižavam. Ja znam jako da budem bezobrazna kad nekom nešto ovako kažem, kao što Zvezda sam kaže, znam da ujedem, ali ne vređam i ne ponižavam na način na koji su mene ljudi ove godine, bar zaista nisam nikome ni uzvratila. Ovo... Možete da prestanete vas dvoje? Oni čim krenu da razgovaraju od njih, ne može da si vodi emisija, čoveče. Nebitno. Uglavnom, zaista, ako ima neku potrebu da me vređe i ponižava, neka to radi, ja zaista neću na to odgovarati, niti imam potrebu za tim. Ali nisi imala takav stav. Govorila si, ok, uradila sam šta sam uradila, sudite mi zbog toga, iskritikujte me, ali neću dozvoljavati da me ovdje narednih mjeseci polivate kofama ne znam nija čega i da mi govorite neke stvari, a gori ste od mene. Mislim, mnogi ti koji tako si govorila, da. Znaš kako, svako je u nečemu gori od nekoga, da se razumijemo, svako, niko nije savršen, svako ima svoje djela za koje odgovara u životu na ovaj ili onaj način. Tako imam i ja sad svoje djelo za koje odgovaram na određeni način i za koje ću, mislim, odgovarati, da se razumijemo, na pitanja. Šta ja da radim ako će meni neko da vređe i ponižava konstantno i da mi svaki put u raspravi ponavlja, a ti si ta zbog koje je Zvezdan, koja je načinila sa Zvezdanom prevaru. Sad, trenutno, kad bi komentarisali samo moj odnos sa Zvezdanom, ne znam da li bi imali nešto tu specijalno meni da zamere, ako ćemo realno. Oni svaki put u meni u raspravi nabaci isto. Ti si nekome nazvao Zvezdanom ljubavnicom, neko ovako, neko onako. I ja svaki put na isto da odgovaram, pa meni bi to bilo veće poniženje. Ali možda bi te negativno komentarisali ne zbog veze sa Zvezdanom, nego, na primjer, zbog tvog ohođenja prema Ani. Možda prema ohođenju prema prijateljima, prema Ani Spasojević i ekipi. Ne, oni mene što god ja iznesem, imaju ljudi, evo, vjeruj mi. I to je baš ono što sam ti rekla u noćnim pitanjima novinara kad je bilo. Ja što god da kažem, u većini slučajeva, naravno, ne mogu da kažem, koji god svoje, čak i mišljenje kad iznesem, određena nekolicina ljudi ima potrebu da me izvređa ili isponižava. Čak i kada su navođeni... Zorica Marković je jedna od tih. Sad hoću da kažem, čak kada su, baš si mi sad uzeo reč iz usta, čak i kada su navođenja u pitanju, imaju potrebu i moju da kažu da sam neko bez nikoga, igdje ičega, bez, bukvalno da sam neko ko nema ništa pored sebe, iza sebe, nema ni porodicu, ni kuću, ni kućeta, ni mačeta, ni generalno ništa u životu. Tako da... to su ljudi koji govore o sebi. Šta ja imam da pričam o njima? Ti si sve rekla o sebi. Hvala, Anđela. Zorice. Darko, ovako da ti kažem. Ne zanima me šta ova devojka priča. Imale smo dve svađe, isključivo kada je ona mene prva uvredila. Da, ja sam inače po tome poznata. Prva, da, prva. Ja sam odgovorila i uvijek ću odgovoriti troduplo gore. Znači, ona je van mojih svih tema, osim kad me uvredi ili prozove. Znači, kada je bilo navođenje, ona je pre toga, a ti si je pitao,
na pitanjima novinara. Rekla da ste najveće zlo koje je ikad kročilo na ovozemaljsku kuglu i stojim iza toga. I da ne voli... I to je priča stavi zvezdanu. I ona je zlo, ona zlo želi sam i samo iz sebi, a kamo li nekom drugom. To sam ti rekla, Darko. I zašto mi najfascinantnije, to sam neki dan se sjetila, moram da kažem. Ne pišti bre, dete. Što izvini, Darko, naravno ti si se na moju tu rečenicu nasmio, ali su se i svi u studiju nasmijali na tu moju rečenicu. Da je Zorica zlo. U studiju. Ne samo da ne bude da se smeje onda tu rečenicu da ja to potvrđujem ili ne, ja to mišljenje. Ne, nego je to tebi bilo simpatično kao moja provala u tom trenutku, ali to zapravo nije provala, to je moje mišljenje. Ja sam tad u petak hteo iz Zorici da dam reč, ali je priča otišla u nekom totalno drugom smeru, pa nismo imali. Tako da mi je drago za pozdrav za sve ljude u studiju koji su se nasmijali na rečenicu da je Zorica zlo želi i sebi, a kamoli svima ostalima. Da čujemo Zorica to komentariše. Devojka je rekla da ja ne volim nikog pa ni sebe, a ne da sam zla. Ja imam svoje sinove, imam svoju porodicu i tekako ih volim, a volim i sebe. Te noć sam prečutala jer tu je mafijala, Zvezda nije bio tu, ona je pokušala da izazove revolt kod svih ljudi ovde, pošto niko nije reagovao, osim na prozivku matora Jana Spasović, pošto je njih nešto čačnula, jer ona to traži. Ja sam čutala, nema veze. Ona žrtvo sebe neće napraviti, što se mene tiče. Ovi ljudi ovde čute, boli ih uvo. Slušaj ovo, molim te. Da sam ja nju isprozivala da ona čuti meni. Čuješ ti ovu sramotu? Jel vi imate obraz ovako inače? Či ova žena se blamira, druže? Jel realno koliko se neko blamira? Jel vas sramota što postojite ovako inače ili da vas ja posjetim da vas bude sramota? Ja sam rekla... Ja sam rekla... Žena mi je rekla da sam bez iđičega, bez porodice, ja sam rekla ovoj devojci sledeće na navođenju. Još se smeje od svega što mi izgovorila. Sram vas bilo, bre, sjedite dolje. Žena mi je rekla da nemam ni porodicu, ni nigdje, nikoga. Još ima obraz od ustraje da me komentariše. Kao što ja možda nekada bih trebala da spustim loptu i da ne komentariše Manu Ćurčić, pa mi svi to zamjeraju. Sad bi vi trebali da se sagnete dolje i da spustite glavu. Da se sagne Zorica dole. Evo, ja sam zlo... Ja slušamo Zoricu, tiho! Ja Zorice! Kuku, druže, evo šok! I ja sam zlo jer sam rekla ovde svima ukućanima ili možda jednom čoveku da će živjeti 10 godina i to ljudima kojima direktno je uticala na ovo što se dešava, na život njihovi napakao. Ja sam rekla ovde svim majkama da tuku svoju decu kaiše. Ja sam rekla... Izvini, Darko, ovo mora ono što ja to mene. Ja sam najveće zlo, da, to sam izgovarala ovde svim ljudima. Dalje, kada sam nabrojala na navođenju ko je najprepotentniji, na to njeno, da ja ne volim nikog i da ja... ni sebe ne volim, ja sam ustala i rekla da, ja navodim Anđelu Đuričić. Samo pali mašinu, više. Idi prdi malo, idi kaki kod bazena, majmone. Hoću. Znaš kako ti izgledaš? Kao kravlja pička. Kad mi se bude kakilo, ja ću kakilo. Ti si jedna kravlja pička otrcana, takva ti je faca. Ili, misla sam ja za... Ali ti si jedna kravlja otrcana pičketina. Ajmo dalje. Znači, ja sam rekla sledeće... Kada sam navodila ko je najprepotentniji, upravo sam rekla nju, navela i dala odgovor, pošto njih ovde nje, u stvari nema nikada za stolom, da ja kažem to što sam rekla. I rekla sam da, ja ne volim sebe, zato što nisam išla po zadatak kod drveta da pecam Zvezdana. Nisam skakala u sred belog dana po kurcu oželjenog čoveka ili zauzetog čoveka. Nisam pušila kurac i držala spermu ustima. Da li da perem zube ili ne perem? Da, to sam rekla. Nisam, ne volim sebe zato što, naravno, uvek, da takve optužbe i uvrede uvek. Divan govor Zorice Marković. Ja ne molim sebe jer ne radim ovo. Ja sam zlo jer želim ljudima za 10 godina smrt. I ja sam zlo koji osuđuje majku da tuče decu kaiše. Mići rekla da je jednom nogom u grobu više puta. A
sam se izvukao! Ali, idemo dalje! Šta sam na rukama? Idemo da pozdrav za Jeću Golubović! I na kraju... Čekajte, utišajte se! Ivane, čekaj! I na kraju... sam rekla da ću početi da volim sebe, imam jedno 4 meseca, pa možda. I zaista volim sebe ko Anđela Đuričić. Toliko o tome, kad god me bude prva pomenula, dotakla, inače, ona ne postoji što se mene tiče u vremenu, prostoru i o bilo kakvim drugim temama. Na sve ono što mi ona kaže, prva, a već drugi put je reka prva, dobit će ovo i još gore. Ova devojka, ova tuga. Da, da devojka, čijeg momka jako poštujete. Drago mi je na poštovanju Svetlana Slavnića. A ja ću sada kratko jasno odgovarati. Kako je jasna, jadna glumica. I glumiš, ti si jadnica, recedola. Hvala. Što se toga tiče, ovo je žena koja poštuje mog momka Zvezdana Slavnića. Naravno, a što uvek se tiče ovoga, rekla je da nikada neće vrijediti, da prva mene nije uvrijedila i sama prije toga je sebe demantovala sa tim što je rekla da ja ne prisustvujem na svim sastancima, a ona je na sastanku izvrijedila mene. Tako da ne znam šta bih više. Inače, na sastanku ja sam navela kao Helga Anđelo Đuričić. Hvala. I još jedna stvar, i njena prijateljica se također, Ana Ćučić, naša na toj listi, tako da ne znam da li isto to mišljenje imao Ani. Nije Ana, Anđela, samo ti kažem. Cela kuća te navela. Da, malo je, ja verujem da gledalci to prepoznaju, da žena u tim godinama zrelim... Evo ga, ova individua je... To je istina. 4 koji ja pričam. Ali ja moram da kažem da Zoric ima antičku lepotu, ima neko tu. Više liči na trojansko konja. Ne, Filip šta je objasnio? Bora čorba. Ozbiljen umetnik, Bora Čorba. I veliki čovjek. Meni je čast da ličim i na Boru Čorbu, i na Milića Vukašinovića. A meni je čast da sam glumica 24 godine, a u zanat u rukama mi je da sam frizer, ima frizerski salon. Bora Čorba je doktor. Veoma vam hvala na visokom mišljenju o meni. Ti samo dobro pušiš, kurac to zna. Hvala puno. Dalje, uvek. Dalje, čast mi je da ličim. Naravno, Zvezdana uvek. Vidim, a i on isto. I on će ti jebati i ostane. Drugo, čast mi da ličim na sve moje kolege, Darko, što ga spominju. Dobro, to su velike imena i cenjena. Nego na ove kravlje pičke i ove nakaze ovde. Ali ona pičketina kravlja koja je više teladi otelila, a ovo je još gore, pa se raspukla. Evo, tako izgleda Olindran, ova individua. Vidimo se na studiju. Studio! Studio! Hvala, Zorice. Eto, nagrađeni je aplauzom u strane nekih zadrugara. Samo još kratko da dodam. Čini mi se da je Zorica nešto nakon svih ovih godina realitija, koliko ima je ona i Mića zajedno naučila nešto od Mića na kraju ovo studio. Studio! Bar nešto pametno da je naučila. Operi su biće. Važi. A ima cipelu 4-6 koji ja nju žvakim. Operi su biće, to je sada moda. Individuo, vidimo se na sudu. Kravlja pičketino Olindrana. Čini mi se još jedna stvar jako bitno za pažanje jeste da... Jako bitno za pažanje jeste da je Zorica rekla da nikada ne vređa prva. Ivan Marinković je večeras ni jednom nije uvredio, samo ima više ono da je izvrijedila na pravdi Boga. E, to je antička lepota, bre. Jao što su slatki, bajke mi. Operi zubiće, dušo. Okej, hvala, idemo dalje. Idemo dalje. Svašta da stane. Pičko.